Deveta po redu humanitarna novosadska trka Trčim za dečiji osmeh biće održana u subotu 11. marta u Kameničkom parku u 10 časova. Manifestaciju zajednički organizuju Atletski klub Apatin i Visoka poslovna škola strukovnih studija iz Novog Sada kako bi prikupili novčana sredstva, ali i odeću i obuću, igračke i slatkiše za decu bez roditeljskog staranja u sigurnoj dečijoj kući, svratištu za decu i mlade grada Novog Sada i u dečijem selu. Prijemni centar biće otvoren na dan trke u 9 sati. Biće održane dečije trke na 100, 200, 400 i 800 metara, a za odrasle na deonicama 4 i 10 kilometara. Svi koji prođu kroz cilj biće nagrađeni medaljom, zahvalnicom, a pobednici peharima.